mladi, lepi, još plus sad i stan. Da. Sad moram da pitam, ti si mlad, koliko vremena se čekalo na ovo? 24 godine čekamo, znači, na odbijanje stana. Ja sam toliko inače u aktivnoj službi, ovde radim u kasama u Pirotu. Bože zdravlje, Boga, samo treba verovati, nadati se svim ljudima, znači, želim da reše pitanje i da bude sve najbolje. Šta kaže supruga? Isto, da, znači, presrećeni smo. Odakle ste vi? Rođena u Jagodini, znači, sad Piroćanka? Da, da. Jeste videli stan? Jesmo, bili smo, znači, u fazi sređivanja stana, kasnije nismo bili, sad ćemo opet da vidimo kako je, znači, bilo. Stan je lep, prostran. Koliko je veliki? Stan je 63 kvadrata, koliko se ja, po dokumentaciji, koliko se pamtim. Lep stan, dvosoban stan, ima mesta, lokacija je lepa, široka ulica i tako. Gde je stan? Stan je odmah u prizemlju, možete da snimite. O, tu? Da, odmah, znači, ove, da, i terasa je tu. Deca? Bože, zdravlje, radimo na tome. Aj, sad imate sve. Sad imamo, znači. Sad imate ljubav, imate stan. Tako je. Vi još uvek radite? Radim. Ovde? U kasarni, ovde sam trenutno. Vi radite negdje? Trenutno. Ne znam. Dobro, jedno po jedno, mladi ste. Da, jedno po jedno. Koliko ste godina u braku? 8 godina. 8 celih godina. Da, žene obično znaju bolje. Žene znaju, mi smo muškarci malo, ali se setimo kad bude, znači, taj dan. Ili tako? Sad će biti proslave. Da se pokloni nešto. I prionite na decu sad. Na posao. Da, na posao. Hajde, neke se srećam sve. Hvala.